Ljubavi? Mhm. Jesam se ja promenila? Molim? Da li sam se promenila? Od kako smo se upoznali do danas? Da li si se promenila? Mhm. O. Čoveče, stalno mi postavlja ta neka trik pitanja. Mrzim to. Ako kažem da se promenila, pitaće me kako se promenila, a onda ću morati do detalja da objašnjam nikad kraja, bla, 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 bla. Ako kažem da se nije promenila, reći će da jeste, ali da ja nisam primetio jer ne obraćam pažnju na nju i bit će ljuta na mene par dana, a to će me koštati jednu preskupu večeru u nekom fancy, dosadnom restoranu. Andrija, bre! Da, Ljubavi, šta? Čuješ što te pitam, odgovori mi. Šta, Sreća? Da li sam se promenila? Ha? Da, li da si... ili ne? Ajde, odgovori mi. Čekaj, nisam te shvatio. Da li se ti promenila? Da. Hm? Da ili ne? Andrija, da ili ne? Da ne. Me daču da znao da si odvratan zimre. Pa ni... To! Večera sa dvoje u skupom restoranu! Yes! Da, ajde, Ljubavi, molim te. Nemoj da te. Pa molim pa te nemoj, sam... nemoj da si uvek si nakam. Pa... Šta sam sad gleda, nisi se... Možda mi ne slušaš da obraćaš pažnju na mene. Pa nisi se promenila, da?